Bogu bilo je u mogućnosti, ovaj, zavod je imao para i oni nam postanu sponsor. Imali smo sportski bife, to se ta tako vodilo, živeli smo toga, imali smo strašnog, strašnog entuzijasta koji mi bio mnogo stvari idol i neka vodilja Dragića Momčilovića, pokojnog predsednika Ergona. Takav entuzijasta se nije rodio među vremenu u Nišu. Koliko je on volao nas klub, nije znao sport, ali je jednostavno živeo, bio je kasnije Božo Ivanić, ali Dragić Momčilović mora se pomene kad stojim ovde na ovom terenu. Pa su neke utakmice igrane, u zimskom periodu su igrane u popularnoj Šivari. Prvu utakmicu koju sam tamo gledao bila je utakmica gradski derbi Ergonom, ovaj Student. To je bilo stvarno atmosfera za pamćenje, znači prepuna Šivara je bila, navijanje, navijačke grupe i tako. I onda je, što se muške košarke tiče, tu bilo jedno 5-6 godina taj, recimo, rivalitet Ergonom Student. Rivalitet sa Studentom je bilo sprečavanje Ergonoma od vodećih ljudi Studenta da bude u pandan sa Studentom. To je bila zdrava konkurencija u to vreme. Student je bio vodeći klub gde su igrali najbolji igrači, selektirani igrači i igrači koji su dovođeni sa strane. Mi u Ergonomu smo pokušavali da pravimo dobru ekipu koja će da bude konkurent toj ekipi i ujedno i prateći pogon Studenta. Te godine i tih godina mi smo u kupu pobedili Student sa 20 razlike u finalu i vodili smo 20 i nešto na poluvremenu. I zanimljivo da je u poluvremenu nestao pehar namenjen pobedniku i mi nismo dobili pehar i nismo bili miljenici. To su bile utakmice koje su ono, bile atrakcije za grad. Jer na našim utakmicama je bilo, ja mislim, slobodno mogu kažem, više od 1000 ljudi. To je za današnje uslove nešto nezamislivo. Mi smo odlazili na tu utakmicu kolektivno. Mi smo se recimo okupili u Rovčetu, na svom igralištu i onda polako, nogu pred nogu, odlazili na pedagošku gde je bio Student. Prvaci smo bili nekoliko puta. 79. godine smo osvojili prvo mesto bez poraza u svojoj ligi i išli na dodatne kvalifikacije za treću ligu gde je igrao Student. Igrom nesrećnih okolnosti nismo uspeli da se kvalifikujemo za viši rang. Izgubimo obe utakmice u dva produžetka. A odlučujući utakmicu, Vojvoda Stepa dobije prvi Partizan u dva produžetka. Tako da je to bio jedan od uspeha. Drugi smo igrali sa Pirotom, Majstoricu, ali Pirot je na kvarno od Saveza i Radeta Petrovića, sudije, koji je došao da sudi samo finalnu utakmicu, registrovao Pešića, koji je samo što je završio sezonu u Bosni. On je dvošeban način registrovan i igrao na tunici i dobio se na zahvaljujući Radetu Petroviću. Klub je bio izuzetno siromašan. Znači, recimo te godine kad smo bili prvaci lige, sećam se, prvu večeru posle utakmice smo imali posle 13. pobede za redom. Kod nas je uglavnom bio entuzijazam i drugarstvo i to nas je nekako spajalo i vodilo da igramo košarku od 70. pa sve tamo do kraja 82. treće kad je Ergonom 84. kad je Ergonom prestao da postoji. U remake-u njegovog imena se desilo to sa Ergonom što se desilo. Koliko je značajno, sad to je. Kajak Kanu klub Gusar poziva vas da postanete deo pobedničkog tima. Upis novih članova u prostorijama kluba kod Tvrđavskog mosta radnim danima od 10 do 17 sati. Telefon za informacije 069-159-1122. Kajak Kanu klub Gusar. Osetite duh drevnih samuraja. Oprobajte se u jedinstvenoj veštini japanskog mačevanja. Kendo klub Mušin poklanja vam mesec dana besplatnih treninga uz obezbeđene rekvizite i rad sa licenciranim trenerom. Postanite rekreativac ili reprezentativac. Kendo klub Mušin.
Klub borilačkih sportova Naisus poziva vas da trenirate sa šampionima Srbije i Balkana. Treninzi za sve uzraste utorkom, četvrtkom i nedeljom u sali kluba u ulici Radoja Dakića 47. Klub borilačkih sportova Naisus. Škola olimpijskog boksa na bulevaru Nemanjića. Od 11 do 22 časa. Boks klub Vitez Niš. Vežbajte sa šampionima. Dragan Luković, Zoran Mirčić i Dragan Ćirić su bili neko ko su započeli lepu ergonomovu priču. Iz takvog našeg odnosa i tog entuzijazma je pokrenuta priča novog ergonoma. Ja sam imao razgovor sa tadašnjim gradonačelnikom Zoranom Živkovićem i zaista sam predlagao da taj novi klub vratimo ime Studenta, jer je Student kakav takav, znači i u ženskoj i u muškoj košarci bio prepoznatljiv u celoj bivšoj Jugoslaviji. Oni su vrlo jasno pokazali da žele da naprave neki novi klub koji će se opet zvati Ergonom. Prvo, gledao sam Ergonom i ranije. Moj prijatelj, čak su se zvali rođaci, kumovi, Mitić je igrao, bio centar. Mita Karakuka čuveni, pa sam ja išao u Rovče da gledam i njega. Puno je dao za taj klub Dragičević, koji je bio generalni direktor u to vreme duvanske industrije. Poverio im klub, omogućio nesmetano finansijski priliv sredstava i oni su pravi klub. Krenuli smo, nas nekolicina, registrovali klub i krenuli smo od poslednjeg ranga, najnižeg nivoa, tada druge srpske lige, to je bio četvrti rang. Plasirali su prvu srpsku, otvorilo se jedno mesto jer je milicionaru koji je bio član B lige, ne zabranjeno, ali se išlo tu da milicija, policija nema svoje klubove u sportskom takmičenju i oslobodilo se jedno mesto. Kupljeno je mesto, tad već je to počelo, nije važno takmičenje, ga mogo si parama da kupiš više mesta, što misli za mene tragično, po mojoj to je. Onda je počelo košarka da te devalvira, da ti kupiš mesto, onda takmičenje kao niži rang pa više rang nema značaja. Ja sam bio protiv da ne plaćamo to mesto, moj stav je bio lični, nego da igramo prvu srpsku ligu. Zahvaljujući duvanskoj industriji, tadašnjem direktoru Slavoljubu Dragičeviću, koji je jedan od naših bivših ergonomaca, plaćeno je 60.000 maraka, duvanska industrija je platila milicionaru. Mi smo prošli i moram da priznam da nisam bio pravu, da je to bio mnogo dobar potez, jer mi smo i onako prošli i potrošili veće pare za tu sezonu, a otvorilo se mesto svakako. Odigrali tu prvu sezonu u B ligi sa idejom da ostanemo prve sezone. I druge godine smo napali i ušli u prvu ligu sa Sekulovićem. To je početak. Par godina Ergonom je bio stvarno otkrovenje u našoj ligi na čelu sa Srećkom Sekulovićem. Ajde, kažem iskreno, plate su bile dosta redovne i dobre. Prvi korak je bio da se obezbedi adekvatan budžet. I ja mislim, ne mogu setim tačno, ali mislim da je to bilo blizu pola miliona maraka ili evra, to tad se menjalo, ja mislim, najviše para za košarku ikada. I onda je to bio preduslov da možete dovedete i dobre trenere, da možete dovedete neke igrače koji mogu da povuku. Dosta dobrih igrača, evo sad, podsjećujući neke, i Slobodan Božović koji je kasnije otišao u Partizan, i Adrija Ćirić, i Vlada Đokić, sadašnji trener Vršca, i bio je Nikola Otašević, Marko Dimitijević, Bojan Ljubojević, Miladin Peković, Aleksej Nešović koji je posle igrao u Crvenoj zvezdi. I što je zanimljivo, što možda drugi ne znaju, da je Katić bio u Ergonomu. Takođe, vrlo zanimljivo sada i aktuelno da su Bulut i Savić bili u Ergonomu, svetski prvaci i čuda na 3-3. Ima puno igrača, kažem, klub je bio stabilan, za mlade igrače je bio super neka odskočna daška gde se dobro radilo i to su igrači koristili dobro, pravili su dobre sezone, kasnije su odlazili u mnogo bolje klubove. Dva puta bio prvak kup, osvajač Kupa Srbije i oba puta smo se namerili u četvrtfinalu na Partizan. Imali smo jednu utakmicu da nakon tog kupa u ligi, gde smo nesrećno izgubili u produžecima od Partizana, gde je dve trećine hale bilo grobar, da kažemo partizanovaca. Na kraju su svi navijali za nas. 80-90% ljudi su se okrenuli, jer su svi nišli manje više. Tako da je to bio lep osjećaj. To mi je bolna tačka, pa bilo je tri razlike sa Ergonom. Bujošić zvao time out, mi smo se dogovorili da branimo. Brown je krenuo u prodor, ja sam sa hausa krenuo da napravim faul. On se okrenuo kao da ga ovaj zove
iz reke, tamo izbacio loptu na 3 poena, ovaj sa 9 metara pogodio, ja nisam stigao. Ovaj pogodio za produžetke, izgubili smo nesrećnu tu utakmicu, stvarno. Nesrećno. Sami smo izgubili utakmicu, nažalost. Sad krivica, da li je trener, da li... Svi smo krivi. To je bio možda i najveći uspeh, nažalost smo pobedili tadašnji Partizan. Naime, pobeđena je reprezentacija Gruzije u Oradeji na turniru gde su oni spremali za da je šampionat Evrope sa Marko Išviljem, dve Boise, Šermadini, Elis Amerikanac, trener Amerikanac, ali pošlo je nezapaženo. 68-64 Ergonom dobio na tom turniru i to je bilo za mene jedna satisfakcija za sve što smo radili. Šermadinija su tad teli da školuju kroz našu ligu. Bio je na korak, ali eto, te godine 2005. smo zakinuti u budžetu koji nam je dodeljen rešenjem, nismo dobili novac. Ergonom je napravio izuzetne rezultate, ali sa igračima koji su bili sa strane. Postojala i ta priča koja ja, niška deca, pa puno niške dece radi odabralo da ide napolje i sad to nije problem kada oni idu negde, ali je problem kada se dovodi neko. Sjetite se koliko je prodefilova kroz taj Ergonom igrača sa strane. Moja ideja je bila da promenimo priču, da ne ulažemo stalno samo u juniorski, u mlađe kategorije, nego da stvorimo jedan jak niški klub koji će biti prva orijentacija klincima da počne da se bave, ako ga pozicioniramo visoko, znači u prvoj ligi, i da on bude konkurentan u toj ligi, bit će privlačan mnoštvo klinaca. Ako hoće da igraju košarku na tom nivou, a Ergonom je teo da igra košarku na tom nivou, B ligi, da se uđe u A ligu, to što je igrao sa 12 igrača sa strane je prirodno, jer u Nišu nije postojalo 12 igrača koji mogu da igraju košarku na tom nivou. Dovođeni su dobri igrači sa strane, ali jednostavno ja mislim da osim tih prvih 5-6 igrača, moglo je da bude i 5-6 domaćih igrača. Mi nismo imali igrača u Nišu. Bio je Marko Ilić koji igra u Bečeju, nije mogao da dođe. Mi nismo imali u tom trenutku ni jednog igrača koji imao iskustva igranja takvog takmičenja. Ne možete da ulažite tolika sredstva, a da se igrate i da se vraćate i da tako dalje. Ne uvijek je neko sa strane bolje. E, ja vas sada pitam, koje je to razlog tolika fluktuacija igrača na 6 meseci, na 3 meseci, na 5, da ne kažemo transferit? Otinu, gde su te pare? Tu su se trošili grdne pare na neke polovnjake. Mi smo bili neke poznate igrače, mi smo odbačeni igrače. Da li je Ergonom imao ideju da to promeni u nekom narednom periodu, ili ti napraviti igrača za bilo koji rang je proces od 3, 4, 5, 6 godina? Jeste, oni su imali tada i čak i drugi tim. Iz tog mladog tima su nekoliko igrača poput Žigeranovića, Kljajevića. Oni su sve selekcije, oni su 3-400 deteta. Da je taj koncept na 4 godine pravljen, gde mi je mnogo pomogao Ratko Joksić, čuveni stvorac Borčeve škole. On mi je nacrtao taj koncept uspostavljanja škole košarke i do juniorskog staža. Taj koncept nisam ja izmislio, samo sam ga iskoristio od onih koji su imali iskustva. On je imao 6 ciklusa po 4 godine do. Tu ekipu koja je bila prvak Srbic i Crne Gore su oformili tako što su doveli decu iz ovih drugih klubova. Ko je to video, video je, ko nije, ne može svakom da crtaš koncept i da ga ubeđaš da je to koncept, da to nije improvizacija. Ali je najveća vrednost svega toga da se svima nama pokazalo, sad da li je to bilo osmišljeno, da li je to bilo slučajno, da li je to bilo, ne znam, ne ulazim u te stvari, da kada se na taj način radi, kada se okupi kvalitet, kada se daju uslovi, može nešto se uradi. I ono što je još bitnije, da i u tim uslovima može da izađe neko ko igra, ko može da bude reprezentativac Srbije. Nije moglo ranije. Mislim, džabe je to što vi želite da imate nišku decu. I ja sam to želeo jer ne plaćaš stan. Mislim, troškovi su manji. Međutim, nije bilo. Ali su se kriterijumi podigli i ta generacija je bila sjajna. Sa šta se desilo? Desilo se da kad su to osvojili, a gospodin Čović iz FNP-a je uzeo šestoricu. I praktično ta generacija kadeta, ja ne znam ko je ostao u Nišu, masa je otišla u FMP i tako. Tako da je opet napravljen jedan, ti najbolji niški igrači u toj kategoriji su praktično otišli iz Niša i onda je teško da dođete ponovo do novih igrača, a dramatično je smanjen budžet. Jer mi smo uskraćeni za 100.000 euro iz budžeta koji nam je obećan u gradu i nismo imali para da platimo stipendije i ugovore njima. Ja sam 2004. godine, ja februar meseca izašao iz politike, sa svih tih funkcija. Da ne mešamo sada politiku, došao onaj što je bio premijer, da bude predsjednik kluba,
Da li on izvadio pare iz svog džepa? Nije, sigurno. I to je egzistiralo dok su se crpe pare iz te priče iz budžeta grada Niš. Duvanska je davala određenje i prihvatila je taj ugovor na 4 godine. Sport i politika idu nekako zajedno i dobro je kad političari ne pokvare sport. Ja se nadam da ja nisam jedan od tih. Ja stvarno mislim da je Ergonom u to vreme imao istorijsku šansu i da dođe do hale i da dođe do mnogih benefita koje bi kasnije mogli da se eksploatišu u budućnosti, ali zašto to nije bilo? Ergodo više nije imao nekog ko će da obezbeđuje svoj autoritetom ličnim ili autoritetom svoje funkcije, što isto tako se dešava, dovoljno para za dalji razvoj. Kada je došao Filip Moris, morao je još jednu godinu tog ugovora, ali sa znatno smanjim sredstvima da ispoštuje, onda nam se zahvalio za saradnji i mi od 2005. nismo imali više. Zdravlje i Ergonom zbog ta dva kluba je jedne godine proširena liga. Predsednik tada Zdravlja, Dragan Stojiljković, da bi je opravdao i zatražio proširenje lige, i u jednom trenutku iznese najopreznog podatak, eto, mi smo u problemu, mi smo 4 godine imali po 600.000 eura, sada ove godine koje smo zadali zadnje mesto ispali, imali smo samo 400.000. Smo se svi pogledali. Ergonom je najviše imao 2003. 4. prva godina u KLS-u, pa nešto manje od 300.000 eura budžet. I sve sledeće 2004. to je bilo, mislim, to je palo ispod 100.000, posle već da ne pričam 30.000. I opstajali smo, zahvaljujući čudnom entuzijazmu i strpljenju igrača, poverenju. Verovatno promenom vlasti, preraspodelom budžetskih sredstava došlo je do poremećaja, tako da oni nisu mogli da ispoštuju ugovorene obaveze. Ja sam doveo ekipu u Kragujevac, gde je isto imalo 5-6.000 ljudi svaka utrmica ABA lige, a sam prvo nudio ovde da se dogovorimo i da je napravimo jednu košarku ovde u Nišu. Jesu bili ljudi vrlo zainteresovani, baš zbog toga što je veliki grad. Malo su sebični oni tu, malo te ekipe, nisu hteli da dovedu, a možda njima i odgovarale tako neke lige da igraju, da nemaju neku značajnu ulogu. Zvali su ga neki da dođe u Niš i ja sam pitao tadašnja vlast lokalna. Ja sam se raspitao, on mi je rekao koji su uslovi koji su mu obećani, ja sam se raspitao, nije bilo ništa od takvih uslova. Zoranom Živkovićem direktno, znaš. Kaže, on možete da dođete, ali za diplome. Ja sam rekao, slušaj, tvoja volja, ali ja ti kažem, to što ti oni obećavaju od toga, nema ni 30%. Pa onda sam to ja shvatio i nismo ni došli. Muta doneo zahvalnicu Zoranu što nije prihvatio da igra, da Lionsi dođu u Niš, nego da odu u Kragujevac. Čuvam kući zahvalnicu zato što sam ga sprečio da dođe u Niš. To je njegov bio odgovor, a moglo je da se napravi dobra ekipa. Mislim da je grad Niš zaslužio da malo krene i košarka. Mi sad s ove distance možemo da kažemo da li je to dobro ili je to loše, ali su to sve nagađane. Niški Ergonom je poražen od Radničkog u Kragujevcu sa 88-81. Ergonomci su u Kraljevu deklasirani od Mašinca sa 35 poena razlike. Košarkaši Ergonoma poraženi su kod kuće od beogradske Mega Aqua Montes sa 75-63 i tako se prikovali za poslednje mesto. Klub je došao u izuzetno tešku finansijsku situaciju. Znači, nama su dugovanja bila puno veća nego što je godišnji budžet. Tužbe su počele da stižu, obećanja su neka postojala, međutim, od toga nije bilo očito ništa. Sećam da sam možda primio nešto manje od polovine, znači 40% plata od tih 30 što sam trebao primiti, možda sam primio 12-13 plate. Već 2008. godine je klub ispao u prvu B ligu, pa kasnije sledeće je ispao u prvu srpsku ligu i tada se već nazira onako da će Ergonom da neće biti više stabilan klub. Takva je situacija u gradu bila da i u klubu da su svi u stvari hteli da se gospodin Ćirić skloni iz kluba. Bilo je već mučno 2009. godine,
bila je ucena od tadašnjeg gradonačelnika. Znate, ovako je smeniti, ja vas menim, ali ko će posle da radi to? Mislim da sam se pošteno i časno od toga prostio. Ja bih rekao za Dragana Ćirića, pored svih nesuglasica smo imali nekih na kraju, znate, kad nema sredstava, kad nema uslova, prvo se posađamo mi u porodici. Mislim da je on to dosta dobro radi. Imao i mladi tim, bilo je tu igrača, eto, te sam neke nabrojao. I imao je još. To je lično na klub. Ja nisam imao osnova, da kažem, ili ni prava, ni prema sebi, ni prema porodici, niti da dajem ostavku. Rekao sam, smenite me, ja neću praviti problem. To je urađeno na skupštini koju sam ja sazvao. Izabrali smo privremeni upravni odbor, gde sam ja bio na čelu tog kluba i onda smo utvrdili da je klub u strašno teškoj finansijskoj krizi. Klub u tom trenutku nije imao ni jednog registrovanog igrača. I onda smo mi uložili silne napore da oformimo ekipu kakvu takvu, da nas ne bi isključili iz takmičenja. Celu sezonu smo odigrali praktično bez dinara. Košarkaši Ergonoma još uvek su u društvu najboljih. Međutim, iako je poznato da se naši najbolji klubovi Partizan, FNP, Crvena zvezda, Hemofarm i Vojvodina uključuju u domaću ligu tek u drugoj fazi, Ergonomci su i u okrenjenoj ligi ubedljivo poslednji. Klubsko rukovodstvo kaže da je veliki uspeh što je ekipa kompletirana u poslednji čas i što se uopšte takmiči. Naravno, to nije uteha za poklonike košarke u gradu sa 300.000 stanovnika koji bi želeo vrhunsku mušku košarku, ali za velika dela potreban je i veliki i to pun klubski novčanik. Normalno, sa takvim sastavom i u takvoj situaciji mi smo ispali iz tog ranga takmičenja. I vidio sam da su ispali sa izuzetno dobrim timom te sledeće godine, 2009-2010. Izuzetno dobrim timom. Iz lige, valjda B lige, posle ne znam sad te godine, i posle toga dolaskom Marka Cvetkovića, najzaslužniji po meni za ove uspehe koje je napravio. Upravo sad, uglavnom, gro dečacima iz Ergonove te škole, generacije o kojoj smo govorili. Međutim, iskoristili smo to da se malo organizaciono presaberemo i mnoštvo smo razmišljali šta i kako da uradimo da spasimo košarku u gradu. Jer da je ostao Ergonom takav kakav jeste, mislim da sad ne bi igrali ni to što smo odigrali. A posle tog perioda kriznog, kad smo uradili neku zamenu ranga sa tim novim klubom, promena imena, mislim da je Niška košarka napravila stvarno lepe uspehe.